Čajnovski super doručak. Zdravo, Medonjo. Zdravo, drugari. Tvoja korpa je prepuna, Medonjo. Šta imaš unutra? To su moje namirnice. O čemu govoriš? Namirnice. Nameravam da sutra napravim bogat i obilan doručak. Kakav je to obilan doručak? Pravit ću palačinke. Biće i supice, jaja, pahuljica, kroasana, sira, krofnica, kobasic. Šta poželite? Njama! Ja sigurno dolazim na taj doručak. Zašto ne bi spavao kod mene? Tako ćeš ujutru odmah moći da jedeš ukusan doručak. Wow, njama! Mogu li da idem, Ružo? Molim te. Naravno da možeš, Zekane. Čekaj mene. Spreman sam, Medonjo. Hajdemo. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Lep provod. Oh, nikada nisam spavala sama kod kuće. Šta da radim? Oh, ostoja će znati. Zdravo, Ružo. Zdravo, Ružo. Hoćete li ti, Zekan, da se provozate? Ne, hvala. Ja idem da posetim Ostoju, a Zekan noća spava kod Medonje da bi ujutru jeo njegov obilni doručak. Oh, vidimo se. Sviđa mi se taj obilni doručak. I mi ćemo da imamo takav. Naš će da se zove Banetov džinovski ukusni doručak. O, njama, jedva čekam. Misliš da je Ruža dobro? Da, ma ne brini. I Ruža će doći na moj džinovski ukusni doručak. Hajdemo, idemo u kupovinu. Drago mi je da će Zekan da se zabavi, ali mnogo će da mi nedostaje. Sigurno ima mnogo stvari koje možeš i bez njega. Mogla bih recimo da slikam, ili da zalivam cveće, ili da u miru čitam knjigu bez prekidanja. Nije strašno što sam sama. Ne treba da sam... O, ja ću da ti dođem. Lepo od tebe, Plavka. Oh, ne treba da se zahvaljuješ. Provešćemo divno veče samo za devojčice. A naš doručak će da bude mnogo bolje od Medonjinog. Hajde da se igramo, Bane. Zar to nije naš činovski doručak? Da, ali... Samo bih malo da prezalogajim. Ogladneo sam od onolike kupovine. Vreme je za spavanjac. Ne, još nije vreme za pranje zuba. Ja uvek u ovo vreme perem svoje zube. U redu, ali pre spavanja Ruža i ja radimo i druge stvari. O, a šta to? Možemo li sada u krevet, Zekane? He, uskoro! Gde ću ja noću da spavam? U Zekanovoj ljuljašci. Topla je i udobna. Ne mogu u tome da spavam. Treba mi udobno gnezdašce. O, mogla bih da napravim gnezdo. Ako bi ti pridržala ovo... I onda ja uradim nekako ovako. Ups. Ne spavati se. Ne mogu. Neobično mi je bez Ruže. Ja brojim zvezde kad ne mogu da spavam. Znaš li imena zvezda? Imaju imena. Da. Vidiš li onaj skup zvezda? Sazvežđe Veliki medved. Wow, pa to si ti. A sazvežđe Veliki zec? Pitam se šta Zekan radi upravo sada. Možda je i njemu teško da zaspi.
Oj, dalje ne mogu da zaspim. Probaj da brojiš zvezde. 1, 2, 3, 4, 5. Ups, promašio sam. 1, 2, 3, 4, 5. Ona je prelepa. O, zabrojao sam se. 1, 2, 3. Plavka, spavaš li? Plavka? Oprosti, Plavka. Nisam htjela da te probudim. Zekan to stalno radi. Oh, nedostaje mi. Ponekad se naljutim na njega jer je tako glasan i neuredan. Ali znaš šta? I to mi nedostaje. Baš lepo, Ružo. O, Zeko, kakva noć. Kako si ti spavao, Zekane? Mislim da nisam. Da li je sada vreme za naš obilni doručak? Ne još. Vreme je za jutarnju šetnju. Savršen početak savršenog dana. Hajde, idemo, drugar. Žao mi je što nisi spavala, Plavka. U redu je, Ružo. Znam tačno šta će opet da nas razonodi. Zaista? Odmah se vraćam. Da li idemo do Ruže? Ali šta je s našim mobilnim doručkom? Ima dovoljno vremena za doručak. Idem do Medonje, dovešću Zeka na Ruži. I onda ću konačno da se naspavam. To je to. Panetov super obilni doručak. Da, žao mi je. Uzeo sam da prezalogajim, a pojeo sam sve namirnice. Oprosti, Stano. O, u redu je. Još sam gladan. Znam, idemo do Medonje. Sigurno ima hrane i za nas. Juhu! Medonjo! Zekane! O, gde li su? Zdravo, Medonjo, došli smo na doručak. Plavka, gde je Medonja? Nestao je! A i Zekan je nestao! Idemo do Ruže. Ona uvijek ima rešenje. Ružo! Ružo? Nema ni nje. Ne brini, Zekane. Naći ćemo je. Medonjo, kud li je nestala? Zekane, Medonjo, našli smo vas. Ali gde je Ruža? Ruža! O, Zekane, toliko si mi nedostajao da nisam oka sklopila. I ti meni, Ruža. Brala sam jabuke za tvoju dobrodošlicu. Pravit ću medinu pitu od jabuka sa cimetom. Njama! Hoćemo li konačno da se naspavamo? Nadam se. Svi spavaju. Da, izgleda da nema ništa od onog obilnog niti džinovskog doručka. Osim... Ne, uspavao sam se. Uspavao za šta? Vreme je za obilan džinovski doručak. Ovo je najbolji obilni džinovski doručak na svetu. Hurra! Naš obilni džinovski doručak je bio toliko ukusan, a svakako je lepše jesti u tvom društvu, Ružo. O, hvala ti, Zekane. Nedostajao si mi. Dakle, mislim da ovo treba proslaviti uz fantastičan ručak, spektakularnu užinu i najukusniju večeru na čitavom svetu. Šta kažeš? O, Zekane.
Ružina predstava. Mogu li? Molim te, molim te, Ružo. Zekane, zauzeta sam. Molim te, Ružo, toliko to želim. Molim te. U redu. Možeš da budeš jedan od tri medveda. Da! Neću da te razočaram, Ružo. Da, gde sam stala? Koji? Ne razumem, Zekane. Koji sam medved? Mama medved? Ha! Sjajno! Pokušat ću ponovo. Ružo! Šta je bilo, Zekane? Ovo je tvoje. Hvala ti. A sada da završim pisanje komada. Ili nećeš ni da glumiš medveda? Neću više da smetam! Ups, izvini! Gotovo! Predstava je spremna! Zlatokosa i tri medveda. Jajno, Ružo! Ja ću da budem mama medved! Polako, imamo još glumaca u predstavi. Još glumaca? Da, tu su beba medved i tata medved. Da, i Zlatokosa i Vuk! Nema Vuka, Zekane. Drugari, da li vam se dopadaju vaše uloge? A, da, uloga naratora je naprosto fantastična. Zadovoljan si, Ostoja. Medonjo, ti si tata medved. Od uvek sam želeo da budem medved. Bane, ti si beba medved. Oh, zar ja da budem beba? Da. I Stano, ti si Zlatokosa. Daću sve od sebe u predstavi, Ružo. Vidjet ćeš, Stano. Zlatokosa je dobra. Baš kao i ti. Ja se nadam da ću da uspem. A naši mali žirovi će da budu vesela publika. Idite na igralište. Mi vežbamo za predstavu. Ovi mali žirevi su baš neposlušni. U redu, Ostoja. Ti prvi počinješ. Jednom davno živeše devojčica po imenu... Zlatokosa! Obožavam ovu bajku! I dobru predstavu koga ja glumim! Za tebe nema uloge, Plavka. U redu. Ja sam rođena glumica. Ispod ovog perja krije se prava zvezda. Polako, Plavka. Možeš da radiš nešto drugo. Zar ne, Ružo? Šta? Pa naravno. Zadužena si za ozvučenje. Ozvučenje? Šta je to? Pa, zvuci prirode. Ili životinja. Ne, ja ne želim time da se bavim. Ja sam prava glumica, drugari. A da li želiš da budeš rediteljka? Šta je to? To znači da si ti glavna. Ja volim da budem glavna. Odlično, pripremi sve za predstavu. A ja ću da se pobrinem za kostime za naše glumce. U redu. Tri zdele za kašu i tri kašike, pa trebaju mi stolice. Nadam se da je Plavka dobro. Čini mi se da je nezadovoljna. U redu, Stano! Kakva divna kuća. Tako sam umorna i glasna. Stano. Treba glasnije da govoriš. A prosti, Plavka. Ovako, slušaj. Kakva divna kuća! Vidiš, treba da daš baš sve od sebe. Kakva divna kuća. To nije beba
medved. Ovo je Pipa medved. Gugi, gugi, gugi. Ko je spavao u mom krevetu? Kme, kme. U redu. A sada probaj ti. Gugi, gu. Ko je spavao u mom krevetu? Mua, mua. Kažem ti da mama medved treba da nosi ruž za usne. Ona je mama medved. Ja ne želim da stavim ruž za usne. A ja ne želim da vičem. A ja ne želim da kmečim kao beba. Ja sam rediteljka i ja odlučujem o svemu. Ovo je samo igra, Plavka. Medonja je u pravu. Ja više neću da se igram. Zdravo, drugari. Kako napreduje proba? Zapravo, ne baš najbolje. Gde je Plavka? Otišla je. Sve vreme nam je samo naređivala. Ja sam morao da kmečim kao beba. O, ne. Drugari, vi pripremite sve za predstavu, a ja idem da razgovaram sa Plavkom. Plavka! Tu si. Šta se dogodilo? Oni me ne vole. Naravno da te vole. Već ne vole da im neko tako naređuje. Žao mi je. Samo... O, ja želim da glumim u predstavi. Molim te. Žao mi je. Ali nije bilo dovoljno uloga. Ja sam pogrešila. Zašto prelepa zlatokosa ima samo tri medveda? Tri medveda nisu dovoljna. U pravu si, Plavka. Tri medveda nisu dovoljna. Kuda si krenula, Ružo? Vidjet ćeš. Počinje predstava. Kada počinje? Smešno je, smijećemo se. Smešno je. Žirići moji, strpite se malo. Predstava uskoro počinje. Gde je Ruža? Wow! Rekla mi je da uskoro počinje. Idem ja da je potražim. Ruža! Tada! Šta je to, Ruža? Odlučila sam se za jednu drugu predstavu, Zekane. Naziv je... Stana i četiri medveda. Idemo. Četiri medveda? I tata medved kaže... Hej, ko je spavao u mom krevetu? A mama medved kaže... Ko je spavao u mom krevetu? I beba medved kaže... Kme, kme... Ko je spavao u mom krevetu? O, naravno. I baka medved kaže... Ko je spavao u mom krevetu? Ja! To sam bila ja! Pišem pozorišni komad, Ruža. Zaista? Da, naziv je Ser Zekan i Zmajevi. O čemu se radi? Pa, ja sam hrabri vitez na belom konju, Ser Zekan, i spasavam prelepu princezu iz čeljusti groznih i strašnih zmajeva koji bljuju vatru i gutaju sve oko sebe. Zekane... Zvuči divno. Zamišljam sebe u ulozi prelepe male princeze. Sa rumenim obrazima. U pomoć, vikala bih. A onda bi me spasao prelepi vitez na belom konju. Tako je. Bila bih najlepša princeza. Baš teta, mislio sam da ti glumiš zmaja. Zmaja? Jako smešno, Zekane. Jako smešno.